Ćao svima i evo nas u drugom delu prethodnog videa, ne znam da li ste ga pogledali, dakle u pitanju je mojih 5 najnošenijih torbi u mojoj kolekciji. Ovaj video će biti upravo suprotno, 5 najmanje nošenih torbi u mojoj kolekciji. Nije mi bilo toliko teško da ovo razvrstam s obzirom da tačno znam za koje torbe se ne hvatam i tačno znam koje torbe su bila promašena investicija. Koje torbe nisu bila promašena investicija, iako ih ne nosim toliko često jer smatram da treba da ih imam u svojoj kolekciji i smatram da će se u nekom momentu vratiti njihov trend, ali trenutno i u stvari ne samo trenutno, neke od ovih torbi od kad sam kupila prosto nije mi to bilo to. Ali ajmo redom, znam da ću neke ljude razočarati ovime i u pitanju je klasik od torbe. I boja joj je klasična, sve joj je klasično, ali u pitanju je, dakle, Givenchy Antigona. Ova torba jednostavno, ne znam kako da vam objasnim, dakle, ona je prelepa. Ja trenutno, dakle, u poslednjih 2 godine, na primjer, nisam u moodu toliko za velike torbe kao što ste mogli da vidite iz prethodnog videa, ali to nije, dakle, nemam taj problem sa ovom torbom. Problem sa ovom torbom je što je za moje dnevne potrepštine prevelika. Dakle, nema potrebe da nju nosim. A sa druge strane, da je nosim na put, jako je nepraktična jer je jako tvrda. A ne mogu unutra da stavim ni laptop, ni ništa što mi je potrebno. Ako idem na neku kraću destinaciju ili ako idem čak na neku destinaciju gde možda mogu stavim šminku u kofer, ponekad sam putovala sa njom, ali jednostavno, toliko je nepraktična. Ovaj deo se toliko teško razlači i otvara. Ona ima i strap koji dolazi uz nju, dakle možete da nosite i na rame, što je jako praktično, ali jednostavno, dakle, nosila sam je u poslednje 2-3 godine na jedno putovanje i možda jednom ili dva puta ovako negde i to samo zato što je bila crna. Dakle, da je bilo u bilo kojoj drugoj boji, verovatno je ni tada ne bih nosila, ali definitivno torba koju neću prodati i drago mi je da imam u mojoj kolekciji i mislim da će se u jednom turnusu vratiti i da će biti ponovo popularan ovakav model torbi i smatram da treba da je imam, ali da je nosim, ne nosim je. Joj, ova torba. Ja mislim da sam o ovoj torbi pričala mali milijon puta kao moje promašene investicije, ali ja sam toliko nosila manji model ove torbe i toliko mi je bila praktična, toliko mi je išlo u sve, jeste bila siva, mislim joj mi je i dalje. I dalje ponekad nosim, ova torba je izašla iz trenda, mislim da generalno niko trenutno nije lud za njom, ali ni tada kad sam je kupila, što je tipa bilo 2017. kad je ova torba bila izuzetno popularna, dakle, imala sam 2 identične torbe u 2 različite veličine i 2 različite boje. Sivu, manju, sam nosila svaki dan. Ovu, ne znam da li sam nosila 3 ili 4 puta u životu. Dakle, u pitanju je Chloe Nile torba. Jednostavno, veličina ove torbe nije ni za šta. Dakle, prevelika je da je nosite kao crossbody. Prevelika je nekako, svugde je prevelika, a kao treba da bude manja torba i nosi se tako. Ali jednostavno, ja s ovom torbom nisam uspela da izađem na kraj. Prelepa mi je boja, ja sam odlepila za ovom bojom i ja sam originalno htjela da kupim nju u toj manjoj veličini kao što je moja siva, međutim nije bila. I bila je ova velika i bila je kao polu mjesec. Međutim, bila sam sezona, tad se te male torbe nisu toliko nosile i ja sam nosila gomilo neke gluposti sa sobom i bila sam sezona, jel, taj polu mjesec ne mogu da se spakujem, nema šanse, uzet ću veliku, najveća greška jer bi taj polu mjesec nosila kao blesava. Ali, eto, torba koja nije dočekala svojih 5 minuta i mislim da bi trebala da je prodam jer prosto možda će neko znati da uživa u njoj i da je ceni, ali to definitivno nisam ja. Iznenađenje, iznenađenje. Isti model torbe, dakle u pitanju je Louis Vuitton Multi Pochette, ali u ovom drugačijem prosto printu. Ovo je bila kolekcija prošle godine, bila je ova kao svetlo roze narančasta i bila je sa tim tako plavim dole. Ja sam odlepila kad sam ovo videla na sajtu.
ovakvu torbu, odnosno ne ovakvu torbu, nego ovu torbu i takav isti kačket sam kupila sebi za rođendan prošle godine. Ja sam ovu torbu nosila tri puta. Tri puta i to na silu. Jednostavno, ne znam kako da vam objasnim, uopšte mi nije torba kao torba, model torbe je prepraktičan i super, ali volela bih da sam je više nosila, ali jednostavno to nije bio slučaj i nažalost koliko god da je u monogram printu torba bila pun pogodak, ova je bila totalni promašaj što se tiče toga koliko sam je puta nosila. Meni je ona prelepa ovako, ja nju kad gledam, meni je ona prelepa. Ali jednostavno nikad se ne hvatam za nju. I to nam je... Izvini, Aspene. To nam je što nam je. Zatim imamo... Ovo je manje više... Mislim, nije isti problem kao sa Antigonom, zato što je ova torba malo praktičnija od nje. Ali u pitanju je Celine torba. Celine Toto, čini mi se. Ja se nadam da se tako zove. Ne mogu više ni da se setim. Ovu torbu sam uzela... 2017. ja mislim isto. Boje na njoj su meni fenomenalne. Crna, ovde sa strane je kao brown i ova prelepa neka glubije plava. Meni je ona ovako prelepa, ali jednostavno, kao što rekao, prevelika mi je da je nosim ovako svaki dan. Jeste praktičnija od Antigone zato što je ovaj džep mnogo veći i može mnogo više stvari da stane u nju. Ali jednostavno ne znam, uvek putujem sa Dior Tote zato što apsolutno znam da mogu u nju da stavim šta god i zato što znam da ako imam višak kila u koferu da uvek mogu nešto da prebacim u nju. Jednostavno, ne znam, mislim da je Dior Tote za mene, nisam je namerno ubacila u ovaj video zato što je meni to torba koju ne koristim na dnevnom, u stvari nisam je ubacila u prethodni video, ne u ovaj, jer nije mi torba kao koju nosim na dnevnom nivou, nego je nosim kad putujem i to je moja torba za put i to je to i naravno da je nosim, ali jednostavno nije mi bila kao za ovo. Ali ova gospođica, ja ne znam, ja sam ju nosila tipa, eto, za 5 godina, možda 10 puta sve ukupno, tako da ne znam šta bih rekla. I ova je torba zbog koje me najviše srce boli. Dakle, pričala sam o njoj isto, svi znate, milion puta, kao promašena investicija. U pitanju je Gucci Dionysus. Ovde na kameri vidim da izgleda mnogo zelenije nego što jeste. Međutim, ova torba je u prelepoj tirkiznoj boji, uživo više je plava. Jednostavno, ne znam, koliko god ovo bila moja omiljena boja i koliko god ja bila luda za ovom bojom, ova torba... Jednostavno, ne ide ni u što. Ide uz crno, uz belo, eventualno neku kao malo šarenu haljinu koja ima te neke nijanse, ali ne ide uz farmerke, ne ide uz ovo, ne ide uz ono, bla bla, truć. I svaki put kad je kao stavim na sebe, iz fazona sam, bolje mi je nešto drugo. I jednostavno, meni je jako krivo, jer ne želim da je prodam, ne bi se nikad rešila, zato što mi je prelepa, volim ovu boju, ali prosto... Od kad sam je kupila, nisam se hvatala za nju, bez obzira koliko se ona meni sviđala i kupila sam je u Londonu, jurila sam je online, nigde nije bila da se kupi, onda je nestala i u Londonu te 2017. čini mi se, da, 17. sam je našla u radnji, sasvim slučajno, znate kad je nisam ni stavila na sebe, ovako sam je videla na polici i rekla to je to, pakujte. Međutim, eto, nažalost, od toga apsolutno ništa, ali prosto ne želim da prodam ovu torbu i ne želim da se rešim jer, kao što rekoh, jako mi je draga. I sad imamo tu kao plus jednu torbu, odnosno šestu. Majko sveta, kakav promašaj. U pitanju je ovaj Jacquemus kao na kaišu torba. Prva stvar, došla je. I meni je ona bila velika, da je ja nosim oko struka. Onda sam morala da bušim rupice, da bi to izgledalo normalno. Onda sam probušila rupice, pa mi onda jednostavno, nije problem što je mala to. To uopšte nije, dakle, ja ovde stavim kapi za nos i card holder lagano i to je sve što mi bukvalno treba na dnevnom nivou, jer telefon i ključeve svakako držim u ruci. Tako da nemam problem sa njom što je mala, jednostavno
Prvo narančaste. Ja ne volim žute i narančaste uopšte nisu u mojim opisima boja i stvari koje ja nosim. I ne znam, tad se pojavila par, tipa Kylie Jenner još neko nosi. Kylie je imala sliku sa ovom torbom u Positanu ili tako negde i baš mi je bila cool, mislim da je njena bila bela ili tako nešto. I pritom je stvarno bila, mislim, jeftina. Nije jeftina, ali za dizajnersku torbu, doduše, srazmerno njenoj veličini, tipa bila je oko 350 eura. I bila sam isto zona da to je to kupujem, našla sam je online. Ja nju nikad nisam, jednom sam je možda nosila za neko slikanje i to je bilo to. Tako da, ova torba definitivno ništa specijalno. Ali, to bi bilo to za ovaj video. Ako niste pogledali mojih 5 najnošenijih torbi, ostavit ću vam link dole, tako da obavezno bacite pogled. I ljubim vas puno, vidimo se uskoro. Ćao!